pitanje koje te vjerojatno svi uvek pitaju. Jesi nekad zakačio neku polnu bolest? Jesam, naravno. Dobio sam gonoreju par puta. Šta si dobio? Gonoreju. Što je? Pa to ti je bukvalno prehlada kurca. Evo mi, 4 rilsa imam, ja ću ti kažem, ja već imam 4 rilsa, jer se kunem. Znači, gostu sve. Da, slušaj, evo sad ću da vam objasnim sve vezano za gonoreju. Gonoreja i klamidija su dve polne bolesti. Znači kao ženske imena. Pa jesi izvalio da su sve bolesti nekako imaju žensko ime, a lekovi muško? Pa recimo, ne znam, temperatura... Bromazepam je muško, vred. Brufen, bromazepa, sve muška imena, razumeš? Bukvalno ima bro u imenu. Ali prehlada. Ali Pa upada muškarčina da izleči te cave, razumeš, brate, to ti je to. Da, ali ajde da se vratim na temu, zato što je pitanje jako dobro. Znači, najčešće polne bolesti u mom poslu su gonoreja i klamidija i to se često događa, ali nisu opasne.